A ti sa te načalo? Idemo! Ajde, ali polako. Pa je ovo? Pa tu ja mogu... Pazi, samo ruča je grana, ljubav. Da. Au. Jesi se spekla? Nisam, ali sam zagrijala rukavicu malo. Mislim, nije baš pametno. Dobro, nisam se spekla. Pa znam, ali... Ok, komad rukavice mi je ostao na grani, možda. Ovo je dobro za lajkove. Ali nije dobro za rukavice. Nemojte dirati granu s rukavicom. E sad kužim zakaj Amerikanci pišu onak na auspuh, tipa nemoj dirati auspuh. Pa uvijek postoje ljudi koji su potencijalni. E, a zakaj se ja vozim s otvorenim rezervoarom? Ovo je sad tak jako ružno. Da, morat ćeš kupit nove rukavice. E, skužila sam se vozio cijelo vrijeme s otvorenim rezervoarom. Super. Na tanku sa motor i ono kao. Bar nisi primio s rukavicom granu. Da, nismo baš pametni, ali dobro. Mene pita skoro. Sam sam išao vidjet. Išao sam vidjet kaj ima u kukuruzu. Znači, znaš koliko je sklisko? Ne znam, meni ja se vozim ko... Aha, ti si htio zapravo malo odmorit. Htio sam pogledat kakav je kukuruz. Pa dobro, ajde. Znači, ful je sklisko. Samo me razbacalo. Gleda, to je led! Jel trebaš pomoć? Ha? To je led! Zato je to tak bilo. Kak ćeš se sad čupat? Ha? Remonti motor kukuruza! Udri mala, udri! Dobro ti ide. Five hours later! Čekaj, pusti ga. Je. Molim te, kak da ja to napravim? Ajde. A dođeš s druge strane. Pa zapikno mi se tu ko sam. Ajde, ajde, pa sjedni na njega. Jebeno! Pa dobro, možda dalje ne bude tak. Baš je lijepo! Šuti, kam si ti mene doveo? Skoro sam tamo u onom blatu ostala. Pa to mi više ne ide. Zapinje ti kotač. Po cesti si trebala dat gasa da ti sve izbaci. Pa jesam! A nisi, lagano si se vozio. Pun kurac blata tu ima. A možda nas dopelja na neki mač? Blokira, pazi, pazi, blokira ti kotač. Gle, trebaš se sam dogurat do kurca, do ceste. Možeš sjesti na moj. Kaj? Gle, aj mislim ja tu imam pun kurac blata. Pogledaj. Neću ja na tvoj, na tom skliskom terenu otići ću u tri pizde materije. A? E, halo! Meni je hladno. Jel je? Da, ne mrazim. A onda idemo doma, ajde, pa nek ostanu blatni, kaj sam. Znači, fakat, ne, baš nas pokuhao. Jebi ga, budu ostali blatni, kaj sam.